Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. Večeras će emisija biti malo drugačija, nećemo toliko pričati o aktuelnim dešavanjima u Srbiji, nego ćemo da pričamo o jednom listu koji ima dugu tradiciju, 98 godina. Čak, možda ćete pretpostaviti o čemu je reč u najavi, prestao je da izlazi 2009. godine, znači sa nekom pauzom od 11 godina. I uglavnom se ovaj list vezivao za političke teme. Međutim, sada je potpuno promenjena priča, dakle, bavi se isključivo kulturom i promocijom turizma i umetnosti, pre turizma umetnosti, naravno. I o svemu tome će nam više reći moj gost, gospodin Andrija Jorgić, direktor časopisa Borba. Dakle, radi se o časopisu Borba. Ja imam ovde i jedan primjerak, doneli ste mi, i ono što je zanimljivo, on je besplatan. Kako to? Kako to uspevate u Srbiji? Pre svega, dobro veče vama i vašim gledalcima. I baš mi je drago što smo večeras ovde na RTV Stara Pazova i da možemo malo da pričamo o časopisu koji jedno vreme nije izlazio iz nebitnih razloga. Bitno je da sada izlazi, da smo ga ponovo pokrenuli. I prvo da vam kažem, kad smo došli na jednu ideju, odnosno kad sam došao na ideju, a ja volim uvek da kažem da smo mi ekipno to uradili, da pokrenemo Borbu koja nije izlazila 11 godina, bilo je tu malo, čak i od mojih najbližih saradnika koji ovde iza kamera sad stoje i smeškaju se dok ovo pričam, prepoznaju se u tome. Da li ćemo uopšte uspeti u tome? Kakva sad koncepcija? Kako nema politike? Kako da idemo bez politike i bez sporta koje... Pa da, znate, ono Sirije je besplatan samo u Mišolovci, pa zbog toga vas i pita, postoji ta izreka. Međutim, mi smo krenuli da se bavimo temama koje život znače. Da vam kažem, najmanje što smo mogli da uradimo prema ovih pet crvenih slova, to je da ponovo oživimo taj brend, da damo sebe u njega i da se bavimo ozbiljnim temama kao što su kultura, tradicija, moda, turizam, ima tu i prosvete, ima svi tih nekih stvari koje, pravo da vam kažem, u Srbiji ih ima na pregršt, da kažem onoliko, a mislim da im se negde ne posvećuje dovoljno pažnje i zato smo mi tu fokusirani isključivo na ove teme koje sam nabrojao i najviše koristim ove studente, da kažemo, mlade, neafirmisane. Sa fakulteta političkih nauka. Tako je, sa fakulteta političkih nauka. Dobro, Borba je uvek i bila neka vrsta škole za njih. Pa jeste, Borba je, osim škole, da je nekada i postojala škola borbinog novinarstva, Borba je kolevka žurnalizma. U bivšoj Jugoslaviji, a ja volim da kažem da nemam ništa protiv da to ostane i u sadašnjoj Srbiji. I mi ćemo se boriti za to. Apsolutno, kao i ovo crveno slovo. Ne plašite se da ovo asocira nekako nešto možda loše. Pa da vam kažem, to je nekada... S obzirom našu istoriju, naravno. Da, to je asociralo nekada, međutim, ovo ime nosimo ponosno 98 godina, ono datira još od 1922. kada je svetlozdana ugledala prva borba sa ovim natpisom i borba izlazi na ćirilici. Mi smo na neki način dali podršku ćiriličnom pismu. Da, to je zaista pohvalno, da. Drugo, ono što je, što mnogi ne spominju, a to je da je, možda smo mi pokrenuli ovo u nekoj nevreme, baš kada je u jeku i naišla ova pandemija koja nas je sve zadesila i mi smo je pokrenuli i nije nijednog momenta bilo mogućnosti da mi odustanemo od toga. I zato ja volim da spomenem sve one, osim ovog sadržaja koji ćemo verovatno preći u narednom periodu i za koji minut, postoje i ljudi koji se trude, koji rade na ovom časopisu da on i vizuelno izgleda kako izgleda, da budemo reprezentativni na tržištu, iako nismo zastupljeni sa cenom, naš primjerak je besplatan, a to su od svih onih ljudi, pa da ne kažem, počeo maltene od one čistačice, od svih tih majstora koji pripreme teren, do onih grafičkih radnika u štampariji, koji se baš stvarno onako potrude svojski da ova borba svaki put izgleda vizualno reprezentativno. Ali vidim da svako ovde može da nađe nešto interesantno, dakle im za svačiji ukus, da skoristim to opšte mesto, vidim intervjui sa glumcima, da i filmom se bavite. Bavimo se, baš da kažem, ozbiljnim temama, svakom tekstu pristupamo studiozno, onako s jednom dozom. Ima tu dosta toga da se pročita za jednu besplatnu novinu. Meni je interesantno da ste vi u jednom intervjuu rekli da vi sa zadovoljstvom radite svoj posao. Pa i to je retko kao što je redak i besplatan časopis u Srbiji da neko toliko entuzijazma ima. Pa ja i kada pričam i pre neki dan sam sedeo sa nekim društvom i sad kažu, pa Andrija kaže entuzijazam. Ovo je bukvalno, znači, od prve do 24. strane. I svi koji pišu za borbu, spomenuli smo jedan deo koji pišu, drugi deo je
od ovih iskusnih koji su već zaposleni u borbi. Pa da vam kažem, sednemo, ovo je sad naša beba. Mi ovu bebu moramo da ljuljamo. Da je malo ojačamo. Jedna reanimirana beba. Tako je, tako je. Da ona malo ojača, kad mi malo ojačamo, kad budemo stekli, da kažem, i neke preduslove, sešćemo pa ćemo i drugačije da se dogovorimo. U ovom momentu je ono što je najbitnije. Kultura nema cenu. Kad neko kaže, pa koliko da odredimo da košta ovaj primerak? I ona mora da bude dostupna svima pod jednakim uslovima. To je da bude besplatan primerak, da radimo što više akcija, jer naša i raspodela štampe, koju radimo redovno, je vrlo specifična. Ja mogu i da vam ispričam kako to izgleda. Znači, bukvalno od ruke do ruke, od sandučeta do sandučeta. Dolaze naše devojčice iz kulturno-umetničkog društva Šumadija 05, napravimo akciju, recimo, na trgu Nikole Pašića i u razgovoru sa građanima, da vam kažem, ima tu pitanje, ima tu i evociranja, uspomena, pa mnogi ono što ste vi spomenuli, ovih pet crvenih slova, pa kad ova malo, da kažem, iskustije stanovništvo, iskusniji građani, kad uzme i kad otvore, no, pa kažu borba, da, i kad otvore i kad vide sadržinu borbe i teme kojima se bavimo, pa to je jedno, da vam kažem, iznenađenje, ali vrlo pozitivno. I drago im je da ima jedan časopis koji je fokusiran na te teme i koji koji kad ojača... A sagovornici, kad im kažete, kad zamolite za intervju, nemaju problem sad da daju intervju, niste imali nekih neprijatnosti u tom smislu, da kažu, ne znam, da ste režimska novina ili da se vi prosto bavite nekim drugim temama. Eto, to me zanima kakav je odnos sa ljudima koji daju intervjue za vaše novine. Suviše smo mi ozbiljan brend da bi nas neko odbio. Pa čak da kažem i ono što sam spomenuo u vreme pandemije. Pa mi upravo radimo to u vreme korone. I mi smo i dalje protiv tih mailova, tih elektronskih zapisa i tako dalje. Ako ne možemo da se vidimo sa nekim... Tako je. Ako ne možemo da se vidimo sa nekim sagovornikom, pa možemo da se čujemo. Niko do sada od ovih sagovornika, pa imam ove koje smo pripremili za naredni broj, nije odbio razgovor sa borbom. Čak neki su nam išli u susrede, su nas pozivali i pitali da li mogu da daju intervju za borbu. Svima je to dobro, svima je to zanimljivo i zanimljivo su opet po peti put da napomenem teme kojima se bavimo. A ovde se bavite i sportom? Iako sam negde pročitala da se nećete baviti. Ne bavimo se sportom, pročitali ste, bili smo u poseti. Površno sam pročitala, da. Bili smo u poseti muzeju, nama je u časopisu znači, borba. Znači reč je o muzeju, dakle tako. Trezor zvezdinih trijumfa. Da, u svakom broju imamo i po jedan muzej. Ovaj put je došao na red Trezor zvezdinih trijumfa, da vam kažem, naš najuspešniji klub. Čak nije ni bitno kojim bojama pripadamo. Jako ja volim da se deklarišem, ja pripadam crveno-belim bojama, ali nemamo nikakav problem da u nekom narednom periodu posetimo i Muzej Partizana i isto tako posvetimo jedan deo časopisa i Muzeju Partizana. E sad, ja sam htjela i da malo porazgovaramo o prosto istorijatu borbe, ono što sam rekla na početku, 98 godina i vi ste to takođe ponovili, to već znamo, ali evo da kažem, ona je prvo počela da izlazi u Zagrebu, pa je posle izlazila u Užicu i nekako je preživljavao list Golgotu dok nije se definitivno negde u stoličju, kažem u Beogradu, gde je dugi niz godina izlazio. Pa jeste, prvi list, ovo što ste napomenuli, izašao u Zagrebu 1922. Bio radnički list, pripad ovima i onima, komunističkoj partiji i tako dalje, gašen, privremeno gašen, izlazi u toku rata, u toku drugog rata, u Užicu, da kažem nekih 18 brojeva izašlo. Možda mislite 18 brojeva u ono vreme, 42. i 3. godine, u 10.000 primeraka. Trebalo je to štampati. Trebalo je to podeliti. A u kontinuitetu od 1944. maltene, dok su još padale bombe i pucale puške po Beogradu, Dedijer je sa jednom ekipom tamo u roku 6 dana osposobio štampariju, koja je bila štamparija vremena, koja je zatečena u vrlo lošem stanju. Osposobio je i tada je oštampana, da kažemo, to je bio 15. novembar 1944. u onoj zgradi koju danas živimo i radimo. Prvi taj časopis borba ćiriličnim pismom. I od tada je neprekidno izlazio do 2009. Što smo spomenuli, jedan period je iza nas, sad opet izlazi i ono što je prepoznatljivo, to su ovih pet crvenih slova. I mi ćemo ostati dosledni tome.
E sad, ono što pretpostavljam i znaju ovaj, naši gledalci, eto koliko neko ne zna, da kažemo da su velikani srpske književnosti ovaj, pisali za borbu, Crnjanski, Andrić, Selenić. I to su, rekla bih, zauvek uspostavljeni standardi, dakle, u listu borba i koliko je teško sad to držati, jer mi smo sada prosto u drugačijem trenutku ovaj, društvenom i negde se malo obraća pažnje na kulturu, malo se i ulaže u kulturu. Jeste, i Dobrica Ćosić i, da kažemo, najviše savremenih dela Ive Andrića su upravo objavljivana u borbi. Pa i naši mladi novinari kad dolaze, i kada, da kažem, dolaze sa tim nekim preduslovom i tim nekim saznanjem ko je sve pisao za borbu, ja ne želim da im to bude opterećenje. Ja želim da im to upravo bude rasterećenje i motivacija, da se i oni, zašto oni ne bi jednog dana bili, da se ostvare, da im ovo bude odskočna daska, i da postanu i poznati i da naprave uspešne karijere kao ove što smo spomenuli. Mislim da je nedovoljno ono što sam spomenuo da se piše o kulturi i da se piše o tim delima kojih u Srbiji ima mnogo. Svakako je bolja situacija nego pre 2012. godine, ali kažem, dosta tu treba još uraditi da kultura dođe na svoje mesto. Naravno, ja volim i da napomenem da je ovo što smo mi pokrenuli borbu, pa neko je napravio preduslove. Uh-huh. Zašto mi nismo pokrenuli pre 2012. nego baš sad. Znači, neko je napravio ambijent u kom su mi prepoznali da možemo da radimo nesmetano i da vam kažem, za sada radimo sami, niko nam ne pomaže, što ne znači da u nekom momentu se nećemo i obratiti za pomoć, jer ovo što mi radimo, ovo je, kako vam kažem, mi smo pored ovog časopisa Čuvari kulturne baštine. Imamo jednu dokumentaciju koja je neprocenjivo blago Republike Srbije, koja treba da se digitalizuje. Da, i što je značajno za istraživačke novinare, prosto za ljudi vrlo koji ulaze u ovaj posao, to je osnovno, dakle, ta novinska dokumentacija i foto. Jeste, i foto dokumentacija, da imamo recimo preko milion fotografija, da ima nekih fotografija koje još nisu ugledale svetlost dana, koje ćemo mi sa zadovoljstvom da objavimo. I one su vrlo bitne nama iz ovaj časopis, gde pravimo negde i ono što je bilo retrospektivu, što je bilo u nekom periodu i nešto što je danas novo. Pa da vidite samo jedan konak ili kako je to izgledalo u nekom vremenu, ili ulica Skadarlija ili gazela kad se otvarala. Mislim da vam kažem, to je, ja se ponosim time i volim uvek da istaknem. Evo, nismo pomenuli ni Atelje 212, oni jesu počeli u zgradi upravo borbe i kasnije iz toga se rodio prosto Atelje 212. Atelje 212 je prvu predstavu odigrao u sali za sindikalne sastanke borbe. Sa 212 stolica. Pre podne je bila sindikalna sala, a uveče to bila pozornica. I 200 stolica je moglo da stane u onom donjem nivou i 12 gore na galeriji. Po tome je Atelje dobio ime. Prva predstava je bila Faust, to je bilo u novembru 1956. Posle toga je prva i ta, da kažem, neka međunarodna predstava koja je odigrana čekajući Godoa. To je odigrano u decembru iste godine, tako da se mi ponosimo time i stvarno vidjet ćete i u našem filmu što smo snimili povodom 98 godina borbe, gde Miša Vukobratović upravo priča o tome. On je inače kao mali, bukvalno odrastao u zgradi borbe, otac mu je bio nekada urednik borbe, i priča kako se on spuštao tim nekim olucima i gledao te sve predstave. Da vam kažem, da uzmemo sada, da nabravimo koje sve igro predstavu Atelje 212, trebalo bi nam još jedna emisija. Pa volimo da istaknemo da je Studio B. Studio B, tako je, da. Znači ono B, izvorno znači Studio Borba. Ono može da znači Beograd, ali izvorno znači Studio Borba. I on je počeo sa radom radio Studio B 1. aprila 1970. U aprilu su i napunili 50 godina, kažemo pola veka. Možda mislite pola veka postojite pod ovim srpskim nebom. To je stvarno onako ko avion. I to volimo da istaknemo da je grupa novinara borbe 1953. u oktobru mesecu, da ne bi izlazila večernja izdanja borbe, došla na ideju, pokrenula jedan časopis, odnosno novinu koja se danas zove Večernje novosti, i po meni oni danas važe za jednu od najuticajnijih novina u Srbiji, i to tako treba i dosta. Bilo je tu dosta izdanja, i čuveni dečji časopis Kekice, to je pomalo zaboravljeno ovako. Ja kad sam se pripremala za emisiju, pa kad sam pronašla taj podatak, to mi je bilo baš interesantno. Ako baš me vratilo nekako u Kekec, koji, ajde da kažem, da ne pričamo koliko mi imamo godina, odnosno ja prvenstveno, ali dok sam ja pohađao tu osnovnu školu, tu je negde bilo uz one dečije novine neki obavezan časopis. Ćirilično. Možda mi je Kekec, ćirilično. Inače, mnogi ne znaju da je Kekec dobio ime po filmu Kekec, a
prvobitno ime je bila Lajka. Kad su krenuli na ideju da pokrenu takav jedan časopis. Međutim, u to vreme smo imali neke malo lošije odnose sa braćom Rusima. I bukvalno koliko su bili moćni, skinuli su sa preloma Lajku i preimenovali u Kekic. I dugi niz godina izlazio taj časopis, ovo što smo spomenuli. Možda jednog dana dođe neko na ideju kako je pokrenuta i borba, pa da se nešto osveži u tom pravcu. Izgleda sa braćom Rusima. Može se braćom Rusima, nema ništa problema. Nemamo tih problema, da, pošto negde Srbija ima sad dobre odnose. Rekla bih sa svima. Vi ste podneli inicijativu da se podigne spomenik velikanu srpskog glumišta gospodinu Velimiru Bati Živojinoviću. Mene zanima dokle se stiglo sa tim. U planu je i memorijalna izložba, tako? Jeste. Prva inicijativa koju smo pokrenula je Borba i List Bazar. To je za dodelu ulice Velimiru Bati Živojinoviću, što je posle sa gospodinom Vesićem, to je realizovano preko organa Skupštine grada. A što se tiče spomenika, to je sad na čekanju, određuje se lokacija da vidimo gde je, jer nadamo se, i zato će možda malo i više da potraje, da to bude ipak neko od centralnih trgova. Mislim da Bata Živojinović to i zaslužuje. A ono što ćemo pre toga, što nas je malo ova korona omela, to je izložba Bata Živojinović 83 fotografije, toliko ima godina. To će biti na otvorenom, pa smo samo malo pomerili zbog svega ovoga i to će se realizovati vrlo brzo. Tako da imamo podršku i nadam se da će i to privući, to nam je bila i ideja, da privuče i što više turista. Pre toga sam odlazio u muzej dole u Sarajevo, gde su otvorili muzej, nije to muzej Velimiru Bati Živojinoviću, nego se zove Valter. Valter, da. Koji je posvećen upravo filmu Valter. Eto, ja sam bila Valter. Tamo prošle godine, da. I da vam kažem, koliko Kineza, koji su oduševljeni, čak imaju i taj neki film koji tamo prikazuju sa kineskim sinhronizacijom. Znači, nije titlovano, nego sinhronizacija. Valter brani Sarajevo, da. I ako Kinezi dolaze dole u Sarajevo i vole da vide Batu i odlaze samo zbog toga, pa možda mislite u Beogradu. Znači, mislim da to ima prođu, a drugo ono je, što je najbitnije, to je da se odužimo našem velikanu glumišta i naravno i gospođi Luli koja je, kad smo podnosili tu inicijativu, dolazila u Borbu, tamo smo sedeli, imali smo jedno sigurno 300-400 fotografija Bate Živojinovića, da je ona svaku uzela pogled, bilo je to i suza, bilo je to i osmeha, i svaku nam je dešifrovala tamo da nismo imali potpisano iz kog perioda potiče. Eto, ja to mogu i da potvrdim. Ja sam prošle godine, kažem, bila na isto događaju gde je vi razgovarala sa gospođom Lulom, koja je bila oduševljena celom tom idejom da se negde i taj muzej otvori, da se prosto oda neka počast Bati Živojinoviću, koji svakako to jeste zaslužio. Jeste, mi smo to, ajde da kažem, kao i društveno odgovorni i kao institucija od značaja. Pravo da vam kažem, to je najmanje što smo mogli da uradimo, kako smo pokrenuli ovo, da uradimo i tu inicijativu. Bata ne sme da bude u zaboravu i to je to. I nemoguće je da bude. Tako je. Vi ste dobili priznanje Ministarstva odbrane za donaciju i podršku, ako se ne varam, tokom borbe protiv korone, pa je tu bio jedan zanimljiv slogan, borba život je. Pa evo da kažemo nešto više o tome šta vama znači to priznanje. Ovo nije prvi put u stvari da vi učestvujete u tako humanitarnim aktivnostima, čak evo da pomenemo i taj nezgodan moment od prošle godine kada je gospodin Vesić promovisao knjigu, pa ste vi čak imali i neprijatnosti, vi čak u svom tom vašem, da kažem, angažovanju u humanitarnim akcijama, eto, doživite i neprijatnost. Tako da ovo priznanje svakako, pretpostavljam, znači. Jest, ja ne volim da pričam o neprijatnosti. Ja sam morala to pomenem, zašto da ne, eto, da se zna kako i ljudi koji hoće da pomognu mogu da završe. I tamo smo svi bili u jednom cilju, to je da pomognemo, jer sve ono što je išlo od prodaje knjige gospodina Vesića je išlo u humanitarne svrhe. Možda zamislite, neko dođe da pravi probleme. Mislim, jednostavno to je iza nas. Oni su pokazali ko su, mi smo pokazali ko smo i jednostavno idemo dalje. I mi ćemo nastaviti sa tim akcijama. Što se tiče priznanja Ministarstva odbrane, ja se ponosim time i naravno da smo stigli do svih COVID centara. Donirali smo maske, sve ono što smo mogli u jednom momentu, znači teško je bilo, pogotovo u onom prvom naletu, uopšte doći do maske. Mi smo uspeli da nabavimo jedan kontingent. To su te maske koje vi imate, i bukvalno, tako koje ste nama donali. Tako je. I bukvalno
su se zaposleni borbe odrekli jednog dela maski koje je pripadao njima i trebali oni da nose. I onda smo uzeli od tog nekog dela, napravili i donirali. I ja mislim da to nije ništa spektakularno što smo mi uradili. Ja mislim da to svaki normalan čovek i svako ko osjeća potrebu uvek to može da uradi i danas. Prema tome, ponosim se tom nagradom i priznanjem i nastavit ćemo i u narednom periodu sa akcijama. I napomenuo da smo mi sa Ministarstvom odbrane i napravili jednu odličnu akciju, a to je izložba. Nezaustavljivi hod Crvene armije. Kad smo već kod onih fotografija, samo da se još jednom vratimo na to. To je u 75 fotografija gde se prikazao proboj tog trećeg ukrajinskog fronta, odakle se onda jednim krilom krenulo prema Berlinu, jednom prema Beogradu. I te fotografije samo poseduje borba. Prošle godine je dolazio gospodin Artijom iz besmrtnog puka i verujte mi kad je video čime raspolažemo. Znači on je molio i pravi maltene da dođemo tamo da nam gospodin Putin, pošto on lični prijatelj, da nas ugosti tamo i da mi jednostavno njima te fotografije ustupimo. Oni u arhivi Rusije nemaju ono što ima borba. I zato smo mi, da ne bi to palo malo i u zaborav, inače te fotografije su nađene iza jedne metalne kase i kad neko kaže, pa kako, kaže Andrej, iza kase? A izvinite, pa šta je ako je iza kase? A gde mislite da te fotografije mogu da budu jedino u borbi? A gde bi mogle da budu? Tako da volimo i to da istaknemo, ponosimo se time i da nije opet došlo do ove pandemije, mi bi negde 9. maja, verovatno za dan pobede, to obeležili u Moskvi. Ali, da kažem, prvom prilikom imamo i poziv, kad se ovo sve malo primiri, da odemo tamo i da napravimo jednu akciju, naravno, u sadejstvu sa Ministarstvom odbrane i prikažemo sve ono što smo planirali. E sad, ono što je meni zanimljivo, vi planirate i glumom da se bavite, je li to ozbiljno ili ste tamo kao i special guest star? Pa vam, ja delujem neozbiljno. Pa da vam kažem, to je jedan mali, ako mogu da ga nazovem, doprinosom kulturi. Možda zamislite, časopis se bavi kulturom, tradicijom i tim nekim stvarima, da ja ne dam neki doprinos. To će se nastaviti. Ovo nije bila jedina predstava koju smo odigrali na akademiji. Dakle, pravite sebe multimedijalnu ličnost, koliko vidim ove, sve što mislim u tom smislu. I onda da se vratimo na onaj početak, kad ste mi rekli, pročitali ste u jednom intervju gde Andrija kaže da uživa u ovom poslu i voli ovaj posao kojim se bavi. Ja to retko kada čujem danas od ljudi. To svi nešto idu na posao, na silu vraćaju se, a se neko kaže ja volim da radi svoj posao. To je stvarno retko čujem. Pa ja čak i ne volim. Ja obožavam da radim ono što radim. I u tom momentu kad radite sa entuzijazmom i imate volju, pa vi ste osuđeni na uspeh. Vi ne možete da prođete loše. Dobro, to je vrlo ovako samouvereno. Tako da se nadam da ćete istrajati u toj ideji. Sad da kažemo još jednom, gde može da se nađe list borba? Dakle, rekli ste već, imate ljude koji to nose, tako? Tako je. Ali na kioscima? Na kioscima neće biti još neki period, to je upravo ono, ako se nađemo na kioscima, mi moramo da odredimo cenu. Kultura nema cenu i mi ćemo zadržati ovaj sistem. Znači, nema ono na kiosku, pa može da uzmiš. Znači, stižemo do svih COVID centara, stižemo do svih kulturnih centara u Srbiji, svih muzeja, svih biblioteka. Sad smo krenuli malo to da širimo. Sledeći broj ćemo promovisati u Pančevu. I čak ćemo imati jedan afirmativni tekst o Pančevu i njihovim znamenitostima. Zašto Pančevu baš? Pa obećali smo. Aha. Znači, jedan ima neko značenje zašto baš Pančevo? Pa Pančevo, pa jedan od narednih brojeva će biti Stara Pazova. Dobro, samo da sam to htela da spitam. Naravno, da vidimo u planu znači cijela Vojvodina ili samo Pančevo kao Pančevo ima nešto specijalno. U planu su i drugi gradovi po Srbiji. Krećemo sa Pančevom, znači izlazimo iz Beograda. I polako ćemo to da širimo. A oni koji ne dođu do primjerka na ovaj način kao što sam spomenuo, mogu slobodno da dođu na Trg Nikole Pašića ili ulaz iz Kosovske, to je zgrada borbe. Da, i da uzmu kod vas, tako direktno. Dole na ulazu i mogu da dođu po svoj primjerak. A na autobuske stajalištima, recimo, hoće li biti taj neka, kao što je nekad bilo, ne znam, neki besplatni časopisi su bili i tu postavljeni. Za sada, Mislim, nije loša ideja, prosto, pa eto, samo ideja je odlična. Za sad tiraž sa kojim raspolažemo je dovoljan za ovo što sam spomenuo. Dobro. Tako da. I još nešto, ja ovde nisam primetila da imate sa nekim inostranim ličnostima intervjue ili neke prenesene iz nekih stranih časopisa. Ovo su isključivo intervjui sa ljudima koji žive u Srbiji. Tako je. Sa našim. Afirmacija, dakle, naših ljudi.
afirmacija naših ljudi, afirmacija do ove godine što se tiče turizma, letujemo u Srbiji i stvarno ne treba da pričamo to, nego treba i da uradimo. Kad kažete letujemo u Srbiji, šta vi mislite o ovim cenama u Srbiji, ovo što svi kažu, ovo kao Maldivi, ne znam, jeftinije do Maldiva šteta, otići. Šteta što je tako, ja negdje pokušavam, negdje da razumem ljude da su to malo podigli i tako dalje. Međutim, treba i oni da razmišljaju o budućnosti. Treba pa i jeste, do godine. Ali kada prođe ova priča, vratit će se na te cene i onda niko neće doći. Tako jer, je naš narod. Znači, trebamo malo da gledamo i duže, kao što se tiče i ovih maski. Pa zašto smo mi izbrendirali ovu masku? Pa pokušamo da i na taj način da afirmišemo borbu, da je reklamiramo, a da naši zaposleni sa ponosom nose istaknu firmu. Da bude poziva neko na borbu ili na ne znam nije... Ovo je borba. Ima neki anarhistički prizvuk. Borba je život, borba je u svim sferama života, borba za kulturu. Ovo je naša borba za kulturu. E, kad kažete kultura, to je to za kraj da vas pitam, da li vama nedostaje? Evo, meni recimo nedostaju i pozorišta i sve te izložbe i događaje, to je, ja kažem, ono, prosto je to duševna hrana. Kada ćemo se vratiti u tom smislu ponovo? Imate li neke informacije? Ja se nadam vrlo brzo i mislim da ćemo već u nekoj drugoj polovini septembra, da ne kažem početkom oktobra, mada je to neki period, letnji period nije ni bio za pozorišta. Pa naravno, međutim, junu. Pošto smo ispustili onih nekoliko meseci, ja mislim da bi sada i u avgustu to imalo prođu. Međutim, u oktobru će toga biti. Naravno, uz pridržavanje svih. Ili možda čekamo proleće, sledeće godine, kao što mnogi pričaju, kao neće pre proleće. Ne, ja sam siguran da će ovo biti, da vam kažem, uz neke mere predostrožnosti i da se svi pridržavamo ovih donetih mera. I bioskopi, i pozorišta. Tako je. Znači, to je, da vam kažem, jedan kulturan život, borba će to ispratiti. Beograd živi, taj život, Srbija živi, taj život, mi smo prekulturni ljudi, mi smo ljudi domaćini. Pa mi najviše i volimo, zato smo i pokrenuli jednim delom ovu borbu. I zato je ona na novinskom papiru. Gde naš čovek kao domaćin voli uz kaficu, kad sedne u kafić ili kući, domaćin čovek, da prelista, da oseti pod rukom da domaćin to šuška. Domaćin čovek nema vremena da sad ide čita novin, ali mora da radi. Radi i čita. Ili se prvo informiše, kulturno uzdigne, a onda mu bude lakše na posto. Slažem se. Kultura je najbolji ambasador Jeste, definitivno. U svetu. Pogotovo Srbija ima tako bogatu tradiciju. Za kraj da vas pitam šta je u planu dalje, sad u ovako ograničenim okolnostima u kakvima trenutno živimo? Pa što se tiče nas, u planu je da ovo dižemo iz dana u dan, da kao što smo i ovaj broj uradili prvi put na 24 strane, do sada je išlo na 16, da u narednom periodu to bude dvonedeljno izdanje, da više ne bude mesečnik, da izađemo na još većem broju strana. Mislim, toliko interesantno koliko sam videla da bi trebalo češće da izlazi. Tako, već ima potreba i već toliko imamo tekstova i tih nekih znamenitosti da stvarno... Međutim, idemo korak po korak. Ja ne želim da napravimo nešto pa da ne možemo da napredujemo. Želim da napredujem uvek. Tako da nam je to cilj, da afirmišemo časopis u celoj Srbiji, da ono stigne kao što je stiglo pre neki dan i u našu južnu srpsku pokrajinu na Kosovo i Metohiji, da vidite kako su nam emisiju snimili naši prijatelji iz Radija Kosovske Mitrovice i zahvalili smo jer smo im poslali usput i zaštitnu opremu. Ne volim mnogo da se hvalim time, ali mi je mnogo drago, ne mogu da ne kažem, jer je baš dole stiglo, tamo da kažem, gde je možda i najpotrebnije. Gde je najvažnije, da. Hvala vam puno što ste bili gost Stare Pazove i televizije Stara Pazova i vidimo se, nadam se, nekoj promociji kako što ste i običali u Pazovi. Sad morate doći kad ste rekli. I da promovišete ovdje. Ne moramo, doći ćemo ovdje sa zadovoljstvom. Hvala vam još jednom. Hvala vama i pozdrav vama i vašim gledalcima. Poštovani gledalci, čitajte borbu, što da vam kažem za kraj, jer borba je život, ili tako. Prijetno večer.